A te reko da idu na unuci ti, da uznam nešto za novu godinu, ti kad sam ti navikala. A reko polagačka će si kratim kod to selo, da ne omrknu. A nema li kaže da ideš na priredu tu? Na kubre reko, pa te kaže u doma. Pa kada je? Pa kaže sam. Lele, rekao, ja sam zaboravio, preotišao mi od glave. Pa ne znam, rekao, kada možda idemo, ne osjećam se, rekao, dobro. Eve ima dva meseca, ne znam, možda ima i poveće, kako vijati iz Evropu tu. Menjaše vremeto te zimsko računanje, te letnje računanje, te... I od kako lutaše satat nazad, ne osjećam se dobro, poradim pri doktora. A i baba te ne velja, isto. I ona ne velja, po cijel dan drema, žmi drema, samo zbralo se, celo selo. Jedni u gače, jedni u pičanje, u košulje, u majice, kako da je bre, zemljotres, popat i on. Još sa njit, raskubarim bradu, ko samo se razvetela, u šarenu pičanu, ripa, ripa, zatvorat, kako zaklana kopat. A popatijata, u prometnu spavačicu i stresla ti na prozor, pa samo čima sruće. A one je odlatena tam na vami, zanose se, kako kratunem izbrzak. Na Udovicu tu poviljku, pobjegala je po Brusovsku i svaći da nije u grad na rabotu. Ne je ga budala. Če ju vozi bane s njegoviti jugo. Ulezoše u auto, to i otoše kod do grada. Dok u desu stigli, oni se znaju. Utran do Vilovi se spraviće, kopaju deda Todora, Bog da mu dušu prosti. Ma čekaju po Padega opoje, a za laje kuće, a se vidi, opet ga nema. Če ga opoje deda Vaca? Mrmja nešto u bredu tu si mrmja, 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 kako da mu baje od strah. Da mano završi, te ti ga popadu ide za ono del se. Uze i onda mu čita, čitamo, čitamo, ja, čitamo, ja. Amo oni toliko čitanji i pojanje, gdje da Todor se ne diže.